U ovoj epizodi Zmajeve kugle gledat ćete. Da otključam nove. Teško da ću da išta uradim. Spoonbender. Igrica je već bila dovoljno teška. I nastavljamo sa najboljom igricom na Balkanu. The Binding of Isaac. Danas igramo sa Kane-om. Što da ne? Kane, karakter koji ima malo veći damage nego ostali. Što će mi dosta pomoći da ubijem to, tu majku, to srce i još koji put. I da otključam nove. A toliko sam ga lepo izbegao da me na kraju pogodi bez veze. Nema veze. Da otključam nove spratove. Da tako kažemo, da ne kažem florove. Ovako, pošto nemam dovoljno kojna, novčića, pošto nemam dovoljno novčića, neću ni da uđem u shop, da mi se, šta ako je unutra neki bogovski item, a ne mogu da ga kupim, jer nemam dovoljno novčića. Idemo da, nismo još bili u item roomu, da li nas to danas očekuje? Crickets head, šta je ovo, big chubby, very slow charge forward. Nije neki item. Nije. Ali, pošto moramo svaki item u igrici da dotaknemo, bolje da ga dotaknemo sad, nego kasnije. That's what she said! Ajpus pravi dobar damage i blokira udarce, tako da dobro će mi doći. Mene... Ovo, sporo ide, sine, dok ti stigneš. Da li možeš... baš sam se ponadao da može da kroz zid ide. Ali šta je tu je? Ajde ovako. Ma da bre, dođujte šotove. Znači, The Dodge King i pilula. Speed up, zasluženo. Dole je, imam 4 bombe, što ne bi provjerio da li je ovdje. Zato što ovdje imam ovaj kamen, naravno da ne može. I u šopu, 5 bombe. Zato što znam da je ovdje secret room. A da, i sad ja kad kliknem, ono se detonira. Remote detonate bomb. Eto ga, mali čabi rešava situaciju lagano, vrlo lagano i opuštujuće. Sad što je spore, nekako da ga ubrzam. Ubih oboje. Rekao sam oboje. A mnogo je lakše kad znaš koji će gdje da ide. Mislim da puca. A ti mi trebaš. Petrified poop. Speed up. Zašto sam ušao ovdje? Ne znam, treba nađem 7 kojina. Mogu da bombujem donation machine za 7 kojina, ali onda mi daje šta, technic damage has a chest for random pick up. A bombujemo, da mogu? Aha, da mogu. Tu. I tu. I onda, kaboom. Ma da, to je taj synergy. Evo sad, ovdje mi ovaj chubby odlično pomaže. Ko bi rekao? Ali je spor nekako, da se vrati, ja već... Ali dobro, bije preko ja sveti Ilija, relativno. Da mi je pomogao, ajde sad mi pomogni! Ovdje mi sad pomogni. Junction, grazie. Thank you. Koje su šanse da ja... Odlično. Pečurice, ajde ovo ćemo ovdje... Ovako i tebe ovako i BOOM! I ništa. Moj item room da vidim šta nas čeka u item roomu. Bomba BAM! Dobro, u kutu i dve bombe, troll bombe.
I telekinesis. Onda mi to daje... Daje mi... Bravo, uleti u damage. Sve što dobro? Lemon. Neću. A daj, moram bacim bombu. Šta je ovo? Ray Vision, opet sada Secret Room S. Ajde. Ajde, ajde, ajde. Bar nešto. Ajde da provam teoriju da li mogu sa dve bobe više para dobijem. O, da, treba sam više boba da bacim. O, pa ti si lagan, pa... Monstro. Monstro je sadus. Sadus. Ode monstro. Dobro... Evo ga šop. Pa mi reci, traktor beam. Odlično. Evo mi coini, idemo u shop. I to je to. A, unlock the catacombs. Aha. Ne izgleda mi na dobro. Nisam trebao ovdje damage da dobijem. Ali, kad žuriš. To je nešto nevjerovatno. Ma ne. Dođi iz... Sa sljedećeg sprata dođi i dođi do mene. Znači ja ne razumijem ovi pauci, po neki put idu po dva ova koraka, po neki put 16. Hvala, samo sam ne mogu da leti na dođe na toga. Šta je, korak, increase the radius of friendly creep. Nemam creep, ali zato imam shop dole. Ajde, mid boy. 1, 2, 3. Do srca sam. Mid boy. Mora da me vadiš. Teško da ću da išta uradim. A, čekaj, što sam te zvao? Što sam te zvao, da me pratiš ili da ideš da rešavaš tamo ove... Muskoviće? Čekaj, prvo da ubijem malog, prvo malog, možda da dobijem item. Ajde, mid boy, sad je tvoj, sad ga drži. Ovaj ide u desno, da, nema se. Da ga gledeš, to je sporije od njega i ne može da ga stigne. Oh, flight. Može flight, sad polako, sad imam flight. O, konačno neko, sad ćemo da napadnemo odavde. A, ja mogu sad da pucim preko. Zato što mi ne možeš ništa jer ja letim. Ajde uđi ti unutra, cepi ga. Samo mi kaži da ne možeš da napadneš leteće protivnike i onda sam te džabe prizvao. Žali bože srca što sam dao za te. Dobro, sve dok ne dobijem damage je dobro. Aaaa, spoon bender. Ti mi trebaš. A, u šopu. Što znači da ćemo iskoristiti ovdje, jer mi može dati plavo srce. Plavo srce kad kažem. Kažem plavo srce. Dobro, ako nema, sva sreća pa letim. Srce jedno je bilo. Izbjegavaj. Imam dva srca, a ne bih da dam srca. Blood bag. Oho, vidio sam te prijatelju. Pa ne možeš ti mene da pobegneš. Srce mi treba. Pa ništa, idem da igram onu mašinu. Pa šta mi Bog da. Hajde, batit ćemo ovdje 20. Sam rekao! I evo ga item. Odlično. Šta znači sad igram tebe? Evo imam... ekstra. Imam još srca, pa pući ćeš, mora da pukneš nekad. Koliko sam donirao i nije puklo. Samo mi ti daj pratnike da ja mogu da ih ubijem, da dobijem ove. Gotovo.
Neka korist, mogu da letim, nemoj to da zaboraviš. Nemoj da me gde kako ga privuku na mene. Ovo je lagani boss. Iskreno, mislio sam da ću da dobijem damage ovde, ali ipak ne. Dobro, već polako da privodimo kraju. Uuuu, nisam trebao. 2 of diamonds. I... Završio kao i svaki kockar. Ubio se. Bum. Dobro, ne primih ja damage, ne znam kako, ne znam zašto, ali u svakom slučaju, hvala. Zlatni ključ moga srca. Pa dobro, nije to oliko koliko sam se ja nadal da će mogo biti da uprave damage. A dobro, ti slobodno tako napadi. Dao sam pola srca da ga ti napadneš, ali ajde, valjda je vredilo. Ipak je mali čabi bio od koristi, ubi ga bre. Dobre. Ajde da ubijemo i ovog. Mislim, da pokušamo da ubijemo i... Everything is terrible, the game just got harder. Glass baby. Igrica je već bila dovoljno teška, tako da... Nemoj da mi pričaš da bi kako igrica postala još te... teža. Odlična soba. Srce, srce. Fokus. Daš riziko pilulu. Dobro. Laka. Tu mi je kraj. Tu mi je... kraj.